Dobar dan. Pod uticajem medija, ali zato što sami sve više želimo da se informišemo, često nailazimo i tražimo informacije koje se neposredno tiču našeg zdravlja. Jedna od njih nedavno je stigla iz Evropske unije, a glasi da će kapsule u koje se pakuju razni preparati možda biti izbačene sa tržišta zbog nekih aditiva koji mogu biti štetni po ljudsko zdravlje. Šta to zapravo znači kada je reč o lekovima koje relativno često koristimo? Dokle će trajati prelazni period i koliko je opasno da te kapsule ostanu u upotrebi? Oko 4 miliona tona pigmenta titanijum dioksida godišnje se proizvede i potroši u svetu. Zbog sposobnosti da reflektuje svetlost i boji u belo, ovaj mineral upotrebljava se u hemijskoj, farmaceutskoj, kozmetičkoj i prehrambenoj industriji. Međutim, poslednjih godina porasla je zabrinutost zbog njegove učestale upotrebe. Od 2008. na ovamo zabrinutost je rasla da bi maja prošle godine Evropska komisija za bezbednost hrane podnijela jedan revidirani izveštaj u kome je navela da je sada već postoje osnovane sumnje da titan dioksid izaziva genotoksičnost, što znači da se njegovim unošenjem može dovesti zapravo do toga da dođe do izmene gena, znači ljudskog genoma, koji bi doveo do nekih bolesti, karcinoma i ostalog. I iz tog razloga je to predočeno Evropskoj komisiji, koja je januara ove godine uvela zabranu, dakle donela je regulativu kojom se zabranjuje upotreba titan dioksida u hrani sa nekim rokom od 6 meseci da se proizvođači prilagode i zamene ga sa nekom drugom adekvatnom komponentom. E sad, ako sad porazgovaramo i znači vratimo se sada na lekove. Ono čega treba da budemo svesni je da se titan dioksid nalazi skoro u svim lekovima koje mi pijemo i koji se nalaze na tržištu Evrope. Neka je procena da se ona nalazi u 90.000 različitih proizvoda, mislim sad na lekovite proizvode za humanu upotrebu i na nekih 8.000 koji su za veterinarsku upotrebu. E sad, gde se on sve nalazi? Nalazi se u svim oblogama za tvrde kapsule i meke kapsule koje nisu providne, s obzirom da je on pigment koji u stvari omogućava da neki film bude neproziran i u svim filmovima kojima se tablete oblažu, a većina tablete su obložene tablete. Tako da, ukoliko bi, on je naravno tu u vrlo malom procentu, ali je zastupljen skoro svugde. Također, nalazi se i u kozmetičkim proizvodima, ali da kažem da je to manja opasnost s obzirom da se oni nanose s polja. Ono što je, da kažem, Evropska komisija sledeće uradila, naložila je Evropskoj agenciji za lekove da proceni koji je vremenski okvir i kakve su konsekvence do kojih bi došlo ukoliko bi se titan dioksid izbacio iz lekova. I Evropska komisija je donela, da kažem, jedan dokument kao, da kažem, retrospektivu ili pregled trenutnog stanja u kome se navodi da to ovog momenta nije moguće, odnosno da treba raditi na isključivanju titan dioksida iz lekova, ali da bi sad njegovo izbacivanje iz svih lekova dovelo zapravo do velikih nestašica koje bi bile rizične sada po zdravlje ljudi zbog toga što bismo isključili veliki broj lekova sa tržišta Evrope. Tako da je neki, da kažem, sledeći rok koji Evropska komisija daje Evropskoj agenciji za lekove, april 2024. godine, da se napravi novi presek, s tim što je nekih, da kažem, procena je da će trebati nekih 10 godina da se titan dioksid zameni iz svih lekova koji se nalaze na tržištu. Ovde samo da napomenu da titan dioksid se koristi već 50 godina, dakle to nije supstanca koja je novijeg datuma i mi je unosimo ne znajući kroz razne proizvode. Titanijum dioksid koristi se kao boja u proizvodima široke namene, prelivima za torte i kolače, bombonama, pastama za zube, kremama za sunčanje i ostalim kozmetičkim proizvodima. Koristi se u gotovo svim lekovima zastupljenim na evropskom tržištu. Najnovija preporuka Evropske unije otvara pitanje da li prisustvo titanijum dioksida može uticati na kvalitet i stabilnost sadržaja leka. Prisustvo titan dioksida ne utiče na lekovitu supstancu i na efikasnost i bezbednost tog leka. Tako da i te kapsule, odnosno proizvođači kapsula tih čaura, će samo titan dioksid izbaciti i zameniti ga nekim drugim pigmentom, tako da, ali je to, kažem, neki period koji se procenjuje da će biti minimum 3 do 5 godina. Dakle, u ovom momentu ne može se reći da nije bezbedno konzumirati i koristiti te kapsule i sve ostale lekove. Naravno, još jednom napominjem, on se u lekovima koristi u vrlo malom procentu. Konzumiranje, odnosno uzimanje lekova i terapije nije isto kao i uzimanje hrane. Hrana se uzima u mnogo većim količinama i tu je neka procena da je rizik mnogo manji za uzimanje lekova u odnosu na uzimanje hrane.
titan dioksid ne utiče na stabilnost leka, tako da neće biti ograničen rok trajanja. Predviđa se u stvari da će titan dioksid biti samo zamenjen nekim drugom adekvatnom substancom koja će biti pigment ili će prosto biti izbačen, pa kapsule više neće biti neprozirne, nego će biti providne. Efekat titan dioksida je bio takav da vi ne vidite šta se nalazi u čauri kapsule, tu neprozirnost je obezbeđivao, ovako će ona biti obojena, ali će biti providna i to nikako neće uticati na efikasnost leka. Nedavna odluka Evropske komisije da se zabrani upotreba titan dioksida obnovila je pitanje dodavanja aditiva, naročito hrani, u kojoj se oni stavljaju u procesu proizvodnje, prerade ili pakovanja. Ono što je problem kod titan dioksida je činjenica da kako god da se on dobija, uvek se u većem ili manjem procentu javlja u obliku nanočestica. Znači, jako sitnih čestica koje prolaze sve barijere. Recimo, u placenti je identifikovan titan dioksid i to je bila, da kažem, crvena lampica koja je ubrzala malo donošenje odluke da se zabrani taj aditiv. Inače, Francuska je među prvim zemljama koja je zabranila upotrebu E171 u namirnicama na osnovu izveštaja Evropske agencije za bezbednost hrane da se ne može garantovati bezbednost upotrebe tog aditiva. Aditivi u stvari predstavljaju jako veliku grupu različitih jedinjenja, različitih hemijskih supstanci. Oko 2000 jedinjenja je svrstano u aditive i razvrstano u različite grupe. Tu su recimo boje, tu su emulgatori, konzervansi, pojačivači ukusa i tako dalje i tako dalje. Znači, veliki broj različitih supstance koje se dodaju testima za podizanje testa i tako dalje. Znači, može da se postigne, uloga aditiva je da produže trajnost namirnice, da utiču na njen izgled, da se pojača boja koja se recimo u postupku prerade hrane gubi ili neka druga karakteristika koja nestaje u postupku prerade hrane. Pravilnicima je tačno određena vrsta i količina aditiva, kao i kojim namirnicima se mogu dodavati, što mora tačno biti navedeno i na deklaraciji proizvoda. Hrana za bebe ne sme da sadrži aditive, a njihova upotreba, naročito boja koje se koriste u slatkišima, sokovima i proizvodima koje najviše konzumiraju deca, i dalje izaziva dileme. Njihova štetnost, izazivanje hiperaktivnosti kod dece i tako dalje je pre više od 10 godina opisana prvo u naučnoj i stručnoj literaturi, a nakon toga su preduzeta opsežna istraživanja i definisane su određene boje koje ne bi smele, čak je zabranjena upotreba tih boja u proizvodima koje se daju deci. Svest potrošača se menja, pa oni sve više obraćaju pažnju na sastav proizvoda i čitaju deklaracije, tražeći proverene i zdrave namirnice. Postoje naravno i prirodni aditivi, recimo ima puno, pominjali smo boje za životne namirnice, ima puno boja koje su prirodnog porekla, one se izoluju, čak ima jako interesantnih tehnoloških postupaka gde se koristi neki otpad iz poljoprivrede, kao što je, na primjer, ostatak nakon ceđenja grožđa u postupku proizvodnje vina. I iz tih ostataka može da se dobije jako intenzivna crvena boja, razne nijanse ljubičaste boje, i to su prirodne boje koje se koriste. Takođe, betain, sastojak cvekle, se koristi kao prirodna boja, znači kao aditiv, ima čak i svoju E oznaku.
Ono što je nama poznato u našoj tradiciji, recimo ostavljanje zimnice ili konzerviranje hrane u našim kućnim uslovima, neka je i namirnica iz naše bašte, znači proizvedena po svim pravilima organske proizvodnje, bez korišćenja sredstava za zaštitu bilja, bez korišćenja veštačkih đubriva, pa opet ćete dodaćete limunsku kiselinu, recimo, kada kuvate džem ili kada pripremate neki sok, i limunska kiselina ima svoju E oznaku. Znači, to je neki aditiv. Ukoliko se aditivi primenjuju u skladu sa proizvođačkim deklaracijama, odnosno sa postupcima koji su tehnološki dobro ispitani, onda su bezbedni po zdravlje ljudi. Ono što je bitno, naravno, bitna je količina tih supstanci. Međutim, nemoguće je proizvesti potrebnu količinu hrane bez odgovarajućih aditiva, zato je bitno, naravno, definisati granice, imati pouzdane metode za kontrolu kvaliteta i, naravno, sankcionisati sve ono što ne podleže tim uslovima, ne zadovoljava uslove kvaliteta. Kako bi se prevazišli različiti problemi koji se tiču ishrane svetske populacije, sve više se govori o tome kako ćemo preći na meso koje nije životinjskog porekla, odnosno veštačko ili sintetičko meso. Od čega će se ono proizvoditi i, s obzirom na našu priču o aditivima, koliko će ono biti povoljno po ljudsko zdravlje? Naučnici već godinama rade na usavršavanju procesa proizvodnje mesa u laboratoriji. Ovakvo meso moglo bi da bude odgovor na problem nedostatka resursa, uništavanja životne sredine, kao i mnoge druge koji dolaze sa tradicionalnim uzgajanjem stoke. Proces proizvodnje mesa u laboratoriji, odnosno kultivisanog mesa, podrazumeva uzimanje mišićnih ćelija iz mišića žive životinje pomoću bezbolne biopsije, zatim umnožavanje uzetih ćelija, kao i formiranje mišićnog tkiva pomoću jestivih nosača i suplemenata neživotinskog porekla u kontrolisanim laboratorijskim uslovima. Radi se o bezbolnoj biopsiji mišićnih ćelija koje zatim idu u medijum u kome rastu, a nosači im služe kao materija na koju će se one zakačiti i formirati zapravo taj naš krajnji produkt i strukturu koja će se posle koristiti u ishrani. Taj nosač koristi se da bi prihvatio te ćelije i kako bi one rastle u trodimenzionalnom obliku. I da bismo mi na kraju dobili proizvod koji možemo da držimo u ruci, da kažem. A prednost jestivih nosača je što ne moraju da se odstranjuju iz njega, nego bi se zapravo služili kao deo tog celokupnog proizvoda. Mi u Biosensu radimo na razvoju senzora koji bi mogli da doprinesu globalnom smanjenju troškova kultivisanog mesa, jer bi on omogućavao kako filtraciju, tako i recikliranje upotrebljenog medijuma koji bi svakako doveo do smanjenja njegove cene. 2013. godine u Holandiji napravljen je prvi hamburger, za čiju proizvodnju je utrošeno čak $300.000, dok je danas, da bi se u laboratoriji proizveo isti takav hamburger, potrebno oko $10. Kada govorimo o sastavu, razlike nema, ali upravo zbog kontrolisanih uslova i uticaja na to šta će se naći u medijumu potrebnom za razvoj ćelija, moguće je napraviti meso sa optimalnim odnosom hranljivih materija. Tako meso je praktično nemoguće da sadrži biološke neke opasnosti koje bi mogle ugroziti zdravlje ljudi. Recimo, to nećete naći, nema šanse da nađete trihinelu ili toksoplazmu. Ili čak ne možete da nađete ni bakterije jer ono se radi o aseptičnim uslovima. Ili ga možete naknadno kontaminirati kad ga pripremate za jelo. Znači, nema bioloških opasnosti, nema hemijskih opasnosti. I to je njegova prednost. I još jedna njegova prednost je u tome što mi dodacima u taj medijum možemo dobiti meso koje ima funkcionalne osobine, koje, recimo, ima mnogo povoljniji odnos omega-3, omega-6 masti kiselina. On je danas preporučen, recimo, 1:4. Mi možemo s ovim mesom da dobijemo
sa ovom proizvodnjom meso koje ima odnos omega-3 i omega-6 masnih kiselina 1:1, to je idealno kakav je bio u paleolitu. Mi smo danas doterali do toga da ishranu životinja imamo kod nekih životinja taj odnos 1:20 ili 1:40. Zato što hranimo životinje sa koncentrovanom hranom. Možemo mi to i u konvencionalnoj proizvodnji, ali bi morali koristiti kabastu hranu u ishrani, naročito u ishrani preživara. Prema stručnjacima, ovakva proizvodnja mesa nosi veliki potencijal, ali iako su sve komponente u samom procesu i njihovo međudejstvo poznati, čeka nas još dug put ispitivanja eventualnih uticaja ovakvog mesa na zdravlje, koja će moći da počnu tek nakon što dobijemo tačno definisan proces proizvodnje. Kaže se to 2040. godine da će od ukupne količine proteina koje čovjek unosi 35% biti iz mesa in vitro, 25% iz mesa biljnog porekla, odnosno iz namjenica biljnog porekla i 40% iz konvencionalno proizvedenog mesa. To meso znači životinja koje su konvencionalno hranjene. E sad, ako mi smanjimo broj životinja, onda imamo veću mogućnost da ih bolje hranimo, odnosno da ih hranimo na taj način da ishranom utičemo i na to da to meso koje je konvencionalno proizvedeno bude bolje kvalitet. Stručnjaci, međutim, još uvek nisu ustanovili najoptimalniji način dobijanja ovakvog mesa, pa će početak masovne proizvodnje ipak morati da sačeka. Jedino u Singapuru postoji zapravo jedna američka kompanija ima zvaničnu dozvolu za distribuciju ograničene količine pilećeg kultivisanog mesa u jednom restoranu. Pored toga postoje i manja postrojenja i u Izraelu, međutim ona se i dalje susreću sa velikim izazovom skaliranja, odnosno produkcije mesa u velikoj količini. Pa samim tim i sam proces je još uvek skup, tako da nemamo tu konačnu cenu jer se radi zapravo na pojeftinjenju određenih komponenata tokom proizvodnog procesa. Naša rubrika Zašto se kaže snimljena je u Etnografskom muzeju u kome celog ovog meseca gostujemo. Neupućenog čovek često nazivamo duduk. Manje je poznato da reč duduk označava i muzički instrument. Istražujemo kakvom instrumentu je reč i kako je njegovo ime postalo sinonim za neznalicu. Prema etimologu Petru Skoku, reč duduk preuzeli smo iz turskog jezika, u kom označava čobansku sviralu, ali takođe i budalu, glupaka, besposličara. U turski je prešla iz persijskog, gde glasi tutak. Kod nas pitaju čoveka zivača na terenu, moje koji svira instrumente, naročito iz istočne Srbije, kaže, pa to ti je nastalo od duduka. Tako je, od tu, pa do du, možda i tako nastala kod nas reč, ili su negde čuli, pa to prisvoje. Ja ću možda i svom ovako da vam pokažem za trenutak kako je to mi pokazivo taj Ivan Tomić, on je vlah iz sela Osanice, kod Žagubice. On je ovako rekao, Miro, to ti je ovako. Tu, a možda bude i du. Ovo je tikva, to nije duduk, a duduk zovu ovo. Imamo još desetak predmeta u našem muzeju koji su duduk, a vrlo lako mogu, nije vrlo, nego liče i na frulu ili sviru. Varijante duduka postoje u Bugarskoj, Gruziji, Turskoj, Makedoniji, Rusiji, Azerbejdžanu i Jermeniji. Jermenski duduk stavljen je na UNESCO-vu listu nematerijalnog kulturnog nasleđa. Duduk se svira pretežno u istočnoj Srbiji. Sviraju i Vlasi i Srbi, više Vlasi nego Srbi, ali to je instrument koji odaje zvuk sličan kao i ostali duvački instrumenti ovog prostora, kao što su frule, svirale, cevare, covare. U pokrajinskom govoru duduk označava i zrelu tikvu, a takođe i neradnika, lenjštinu, tromog čoveka. Kako objašnjava lingvistkinja Dragana Mršević, pojava da muzički instrumenti steknu pogrdno figurativno značenje, koje najčešće opisuje lenjost ili glupost, uobičajene ne samo u srpskom, već i u drugim jezicima. Takvo značenje steknu uglavnom udarački i duvački instrumenti. Kod udaraljki pogrdno značenje najčešće je izvedeno iz zvuka koji proizvode. Tako imamo reč tupan, čije izvorno značenje je vrsta bubnja. Dokaza to je i, na primer, glagol lupati, koji znači govoriti gluposti i besmislice.
U bugarskom jeziku reč tapanar, naziv za bubnjara, istovremeno opisuje glupana i prostaka. Kada je reč o duvačkim instrumentima, figurativno značenje je nastalo iz toga što su šuplji iznutra. Najčešće je reč o prostijim sviralama. Instrument se poistovećuje sa glavom u kojoj nema sadržaja i kroz koju struji vazduh kao kroz sviralu. U loži danas govorimo o onoj situaciji koju svi prepoznajemo. Niko ne voli kada neki koncert koji baš želi da čuje bude otkazan ili kada je otkazana pozorišna predstava. Zašto umetnici otkazuju predstave? Široka publika voli da zamišlja umetnike kao ljude koji žive u nekoj vrsti bar četvrte dimenzije, jer su im ove obične tesne i kratke za one velike duhovne polete, uzlete i izlete. Nažalost, veliki umetnici su pre svega disciplinovani, radni i u svakom smislu pedantni ljudi, tako da ih je lakše uporediti sa časovničarima ili arhivarima, nego sa štićenicima metafizičkih sila. Možda zvuči paradoksalno, ali upravo njihov posao neumitno zahteva urednost i pribranost. Inače, nema nikakve sumnje da svaki pravi umetnik mora pritom da suzbija jedan veći broj hipertrofiranih instikata i da sordinira povišene amplitude svojih unutrašnjih vibracija. Naposle, veliki čovek je samim tim i neobičan. Ne možemo tražiti od njega da bude lud na sceni i normalan kod kuće. On se trudi, razume se, ali nije čudno što u tome ne uspeva uvek. No, zašto bismo išli tako daleko? Dovoljno nam je shvatanje da umetnik mora raspolagati jednom jačom dozom senzibilnosti, te da mora biti sposoban za nadprosečne psihičke eksitacije. I opet, nije čudno što te uvećane, nagomilane doze izazovu s vremena na vreme šokove koji smanjuju stepen odgovornosti pogođenog. U svojoj autobiografiji Benvenuto Cellini spominje da mu je jednom prilikom papa dao oprost ne samo za sva prošla, već i za sva buduća ubistva. Obrazloženje je bilo da tako izuzetno obdaren čovek ne potpada pod rutinske moralne zakone. Ovde se stavlja na dnevni red pitanje dozvole izuzetnom čoveku da pređe preko pravila pisanih za prosečne i često nesposobne, kao i da li jedna istorijska ličnost ima pravo na izvestan radijus dejstva širi od onog koji propisuje etički birokratizam. Pobedničkog vojskovođu naime niko ne pita da li je mogao uštediti 2 ili čak 1000 života. Ali prosečni, nesposobni i gubitnici ne smeju prekoračiti pravila iz prostog razloga što oni ne znaju šta da učine sa viškom kompetencije, sem da je zloupotrebe. Vrativši se nazad na naše umetnike, n-dimenzionalna bića, analiziramo opravdanost otkazivanja nastupa. Samoznačajni ljudi izazivaju potrebu za analizom. Samo nas oni izazivaju da im se suprotstavimo. Beznačajne tapšemo po ramenu da bismo ih utešili. Ovlaš sagledano mogli bismo da razlike ljutito prilepimo njegovoj mušičavosti, ekscentričnosti ili zlovolji. Međutim, ako bismo smogli dovoljno empatije i udubili se u situaciju, najverovatnije bi nam se ukazalo jedno golemo brdo odgovornosti ispod koga samoljubivi umetnik nije uspeo da se izvuče. Posledično, publika greši ako se postupcima slavom ovenčanog umetnika oseti omalovaženom. To bi bilo na mestu samo u slučaju da je ovaj izašao na scenu ravnodušan prema ishodu koncerta. Ali osetivši pred ishodom tako veliki, tako očigledan i tako nesavladiv strah, maestro zapravo auditorijumu odaje jedno sasvim retko i neočekivano priznanje, što je zbilja vredno svakog poštovanja. Preciznost je, kažu, vrlina. Takođe ima onih ljudi koji neprestano kasne ili jednostavno ne nose sat, da i sami ne bi znali koliko su zakasnili. Katarina ima tolerantan odnos prema tome. Tomislav, međutim, iz svojih razloga nema. Ja stvarno ne razumem. Ako smo se dogovorili, u čemu je bio problem da to i obavimo? Nije bilo problema, Tomislave. Jednostavno su iskrsla neke okolnosti zbog kojih je naš dogovor morao da se promeni. Eto, ja ne shvatam kakva je sad to dramatična promena u tvom životu. Znači, malo su me duže zadržali na poslu, ti si me malo duže sačekao i onda je bilo kasno.
Dobar dan, roditelji. Zdravo, sine. A ipak niste skitali kao što ste planirali? Naravno da nismo, jer tvoja majka, moja žena, menja planove 100 puta u toku dana. Ja sedim u kolima na parkingu i čekam pola sata. Ja tebe, Katarina, nisam toliko čekao kad smo se zabavljali. I na kraju nigde nismo otišli. Htela sam, Tomislave, ali kad sam se setila šta me sve čeka kod kuće za sutra, odustala sam. I uopšte, Tomislave, ljudi se dogovaraju pa menjaju te dogovore, razumeš? Mislim, uopšte ne shvatam šta je to tako kosmički sad promenilo. Nismo se mi dogovarali sa nekim trećim, nego jedno sa drugim. Šta, mene su zadržali malo duže na poslu, ti si me malo duže sačekao i posle sam ja rekla idemo kući, kasno je. Ma sve je to okej, ali trebalo je da mi javiš, a ne kad dođeš da se predomišljaš. Tomislave, molim te, reci mi, koliko puta se desilo da ti promeniš dogovor? Ajde, reci mi, desilo se nego šta? Ne znam, stvarno, ti praviš probleme samo oko nekih sitnica. Nisu to sitnice, Katarina, ali tebi ne vredi govoriti. Ako išta mrzim, mrzim da se jedno dogovorim, ispadne nešto sasvim drugo. I sad ti zbog toga nećeš moći da dremneš na sofi posle ručka. A moći ću da dremnem da se smirim, pošto nemam akvarijum, jer za to u ovoj kući još uvek nije postignuta saglasnost. Da, nemamo saglasnost stanara, jer nemamo kvorum, jer Mika nije ovde. Kad bude došao, onda će da nam kaže šta on misli o tome. No šta ima on da misli o tome? On dođe, bude neko vreme i ode u svoj život. Ja ostajem ovde. Neshvaćen i bez akvarijuma. Tata, stvarno. Hoćete vi da ručite sa mnom ili šta? Hvala, sine, mi smo već jeli nešto usput. A ja idem da se presvučem. Idi. Ručaj ti, sine, sama. Šta bi propad vam plan? Čoveče, naravno da je propalo. Sve sam isplanirao da mi kao slučajno prođemo pored te radnje, da ja nagovorim kao da vidimo šta ima unutra, da se prošetamo malo, pa ako vidim da joj se ta torba dopada, da joj kupim. Da, da, da. Ona dolazi, promena plana, moramo da idemo odmah kući, ona mora da pegla, mora da kuva ručak za sutra, nemam pojma, i od plana ništa. Dobro, dobro, nema veze. Bitno je da odete sutra ili preko sutra. Znaš, šta ima veze? Ti ćeš svakako da te iznenadiš, uspećeš. A, ima veze. Ja sam to isplanirao za danas. Meni samo nije jasno kako je moguće dogovoriti se sa nekim jedno, i onda kao da se ništa nije desilo. Op, promena plana, potpuno nešto drugo. Dobro, tata, ti i tvoja preciznost. Tu si stvarno naporan. Otkud znaš, možda će ona više da se obraduje sutra ili neki drugi dan. To ne možda znaš. A, sutra ja idem sam i kupujem torbu i donosim je. E, tako ću da uradim. Ma nemoj, a otkud znaš da će da se svidi? To ti je rizik. Možda ja posle 25 godina braka mogu da pretpostavim šta se njoj sviđa. A ako joj se ne dopada, nek ide, neka zameni. Tomislave, što se tiče dogovora, moram da ti kažem, ima jedna sitnica koju si ti zaboravio. Naime, ti si pre jedno 25 godina bio jako neoprezan i potpisao si sa mnom ugovor. Jeste, ugovor u kome jasno piše da ćeš me čekati. Ja nemam takav dogovor ni sa kim, a pogotovo nemam ugovor ni sa decom, ni sa roditeljima, ni sa kim na ovom svetu. E, pošto si bio tako neoprezan, sad je vreme da platiš za tu svoju nepromišljenost. Sedi ovde pored mene i opusti se. Ja sam znao da će me ta nepromišljenost kad tad skupo koštati. Ćuti, molim te. Sve su ti to sitnice koje nam život čine zanimljivim. A, zanimljivim. A, sad mi je jasno. Ovo je bila emisija Sve boje života. Mi smo za vas i sledeće nedelje na drugom kanalu RTS. Doviđenje.